Pre nego što ću poleteti na taj put, jedan dan mi zvoni neko na vrata stana na Dorćolu dole i vidim mlađi čovek je na vratima, zbunjen je, neprijatno mu je i kaže ja sam inspektor taj i taj i ja bih volao s vama da porazgovaram. Ja ga pustim u stan, on uđe, sedne i dalje mu je neprijatno i kaže znate, mi znamo da vi putujete u Ameriku. Nije bitno kako? Ne, rekao mi je. Bili ste tu, viđali ste se s tim i tako dalje. S tim ljudima i vi ćete tamo sresti neke ljude koji su problematični ljudi i tako dalje. Pa bi mi voleli, ako budete imali nekih neprijatnosti, ne zbog nas, nema veze s nama, nego ako vi budete imali nekih neprijatnosti, da nam se javite, da dođete pa da nam kažete, pa ćemo mi vidjeti o čemu se radi i tako dalje. Priča ono. I tako dalje. Rekao mi je odakle, završio je pravni fakultet kao odličan, ali ne može da se zaposli, pa su ga primili u policiju i tako dalje. I sad, na kraju ustaje i malo mu je neprijatno, ali diskretno ostavlja vizit kartu. Odlazi, ja ostajem i sad mi nije baš sve jedno. Ja putujem za nekoliko dana, čovek je ostavio vizit kartu i dok putujem ja razmišljam o tome šta bi se desilo čoveku koji ima osjećaj krivice? Šta bi se desilo nekome koji ima dosije? Šta bi se desilo nekome ko je bio u policiji? Šta bi se desilo nekome ko se plaši? Šta bi se desilo čoveku koji želi da radi? To je poziv na saradnju. I kada sam se vratio sa tog puta, preživeo sam... Moj prvi let, znači... Kad si doneo avion nazad? Kad sam vratio, doneo, uspeo. Ali sam umeđu vremenu po Americi letao. Ovo, to je bilo teško. Znaš, oni spavaju svi. I baš su debeli, da. Pali svi avioni na mene, bili skoro u jednom trenutku. I kada sam se vratio, čekao me brat i kaže, ajde, kod mene nećeš moći odmah da uđeš u stan, ne obježen. Šta je bilo, stan je obijen i... Blombiran je, treba da dođe policija da ustanovi tragove, dolazi policija, ne nalazi ništa da je ozbiljno ukradeno, ispreturane neke stvari i tako dalje. I zanimljivo, prema što smo krenuli na put, nestao mi samo sat jedan koji je bio jako vredan, ložin, ali on je bio prva generacija, prva serija, on je čak taj koga je uzao iz policije, on i ne zna šta je uzao zapravo. I popili su, ustanovio sam, pošto sam otvorio flašu viskija pred put, popili su skoro celu flašu viske, znači imali su vremena fino da se opuste i da rade. Možda su nešto i pročitali. A onda su ispreturali su mi samo ovaj tekst, nešto su tražili. I onda sam razmišljao, to je tako počinje Balkan se fiš. Pozovu čoveka na razgovor, on se uplaši da bi dokazao da je lojalan, a već je bio i prošao torturu, počinje da radi i ono što ne treba da radi. I na tome je funkcionisala ta cela priča.